Dragi moji, večeras imam zaista čast da i pozdravim i da vam kažem da imamo specijalnog gosta. Jako je teško do njega bilo doći, ali smo ipak i uspeli. U pitanju je dr. Luka Anđelić, naš eminentni ginekolog subotički, naše dame. Mnoge dame su čule, doneo je na svet mnogo beba i pričat će nešto malo drugačije od onoga što on inače zna da radi u svom poslu, ali malo ćemo ga propitivati i o njegovom ličnom životu. Biće zaista interesantno, ostanite sa nama jer će priča da bude i tekako vruća. Doktore, dobroveče i mnogo vam hvala što ste pristali na evo, ovaj intervju i novo druženje. Hvala vama na pozivu, a uvek vrlo rado se odazivam bilo kakvom druženju i nekim razgovorima. Ali nema vas, doktore, nema vas nešto posebno u medijima. Da li namerno izbegavate medije ili čekate neki pogodan trenutak i moment? Ne, jednostavno ja nisam bio baš neko nešto interesantno lično za neke medijske promocije. Uglavnom su to bile ipak promocije nečega što je stručno, na nekim kongresima, na nekim susretima lekara, na nekim druženjima koje sam sam organizovao za svoje radnike i moje kolege u Bačkom Dušanovu ili ovde u Subotici. Ali to je interesantno zato što i Eko televizija je uzimala od vas uglavnom te stručne izjave. Nikada nisu pitali nešto što nije vezano toliko za struku, a u ovoj moje emisiji danas ja ne želim toliko u struci da pričamo, želim da pričamo o vama, o vašem životu, o vašoj karijeri. Šta ste toga prošli za toliko, koliko godina ste već i radili, s obzirom da ste penzionisan ginekolog, je li tako? Yes. Pa me baš ovako zanima, vi me zanimate, vaša karijera, kako je počeo taj put i odakle, zbog čega ginekologija? Pa što je interesantno, pomenuli ste Jueko na ovoj televiziji. Da, da, da. I to je 94. godina. 94. godine haotično vreme u... Tako je. Ništa se ne dešava, nema kongresa, nema nekih susreta. Organizuje se u Beogradu na VMA susreti za endoskopsku hirurgiju. Ko se bavi endoskopskom? Eto, pozvana i Subotica. I ja. Odem u Jueko radio, televiziju, oni mi naprave divan film o tome. Dođu u bolnicu, snime to što radimo, naprave jedan kolaž onoga kako ulazi pacijent, kako izlazi. Onda sve ono što smo mi u ono vreme imali kameru za to, a mi pojma nismo imali u to vreme da samo mi imamo kameru u zemlji. Za to. Dolazimo tamo i nama ne dozvoljavaju da puštimo naš film. Kažu, puštat će se strani filmovi, ali naši neće. Ja kažem, onda odustajem od razgovora, ja neću predavati ništa, ali pustite mi film mjesto toga. Normalno pričam, pustili su. To je bilo ono vreme iznenađenje da Subotica jedina radi sa videokamerom te vrstu operacije. Ovo je to. Posle je to krenulo, normalno. Svojim tokom. Svojim tokom, normalno to se saznaje. Da. Svi dolaze tu kolege da gledaju te operacije, dolaze kolege da uče i sve je to onda pokrenuto. Znači, da. Jueko televizija je bila u ono vreme promotor za mene, za moje ono što radimo. To meni jako drago, ali vi ste ostavili veliki pečat u ginekologiji, veliki pečat. Mnogo dece ste doneli na ovaj svet i oni su sada i veliki ljudi. Odakle ginekologija? Zbog čega ginekologija? Zbog čega ste se odlučili za tu vrstu, tu granu medicine? Pa nisam, to je samo slučajnost. Ja u suštini sam voleo da budem hirurg, i to rekonstruktivni hirurg. Tako je i trebalo da budem, da pređem u Zvečansku ulicu, da se aktiviram u ono vreme iz vojske, da budem, eto, rekao, ne plastičan hirurg, nego rekonstruktivni, za teške opekotine, za teške povrede i tako. Mislim, to se izjalovilo, prebačen sam bio onda u generalštab i u gardu, bio malo i sa Titom, jedan, dva, tri dana, dok nije otišao za Ljubljanu, i onda sam ostao tamo i moja prekomanda je propala. Ali, kad se vratio nazad, onda nekako nije mesto bilo za na hirurgiji u Subotici. Doktor primarius Špiro Zrnić pozove me da krenem da specijalizujem, ja pristanem. Ipak ima tu hirurgije. Nisam bio u ono vreme nešto oduševljen time, ali sam eto pristao jer zbog te hirurgije koja i tamo je. A onda me prihvatio primarius Kapor, bio sam uz njega 4 godine i nekako našao sebe i u ginekologiji, a pogotovo kad je počela da se razvija minimalno invazivna hirurgija sa svim svojim aspektima,
onoga što meni godi, znači da, da fino uradiš nešto, da ostaviš veoma malo posljedica i da se pacijent brzo oporavlja i brzo vraća svojom načinu života. Kažu ženska, neću reći ženska psihologija, ali ženska izreka da žene su te koje ne menjaju frizere i ne menjaju ginekologe. Da li se slažete? Ne. Ne? Ne. Mislim da sasvim normalno. Svaki od nas, kad u redu je za kontrolne preglede i to su sve u redu da imaš svog koga koji te poznaje. Ali kad dođe do onoga čime se ja bavim, to su operacije, žene uglavnom, ja sam upek treća, četvrta ili peta ruka. Ovo je to. Ja sam ipak seoski lekar iz Subotice. Nisam nikada, mada sam puno operisao u gradovima, opet sa puno poverenja odlaze kod nekog profesora ili to. I tako da prvo prođe njih, pa onda se javi kod mene ili kod nekog drugog ko se bavi endoskopskom hirurgijom. Ali imate pravo u tom da kontrolne preglede i ono, uglavnom se vezuju za jednu osobu koja ih poznaje od početka pa do kraja. Mi se u svakom slučaju više dobro osjećamo i bolje se osjećamo uz ljude koji nas poznaju nego da. One koji su nepoznati. Stalno upoznavanje je uvek vezano za neku nepoznanicu i kako će me primiti i kako me gleda. Vi ste zaista vrlo jedan skroman čovjek i ne prihvatate toliko olako kada vas neko hvali, ali ono što po kuloarima pričaju i koliko ja znam i koliko sam ja čuo, zaista žene imaju, ženski rod ima poverenje kod vas, naravno pacijentkinje koje dolaze kod vas imaju veliko poverenje. Da li vam je to teret? Ne, pa ja i želim to. Želim da uspostavim jednu komunikaciju, da me osjeti kao čovjeka koji želi da pomogne, a i u svakom slučaju i uspeh svakog lekara je u tome da koliko uspe da animira i da privuče tog pacijenta sebi. Ne previše, ali onako dovoljno da stekne u njega jedno duboko poverenje da se posveti, da dopusti da on operiše tako neke delikatne stvari od kojih zavisi njihov dalji život i dalje sudbina brakova, sudbina da. Života i svega toga što je vodi. Nekako 21. vek je, navikli smo da, ne navikli, ali su se pojavile zaista raznorazne bolesti koje, verovatno, možda neke niste toliko i naučili u školi, na fakultetu. Vas je bukvalno i život naučio i sam rad sa pacijentima vas je naučio o tim nekim stvarima. Koliko zaista postoji, koliko su te neke bolesti prisutne koje su vrlo alarmantne u današnje vreme, u 21. veku, a žene delimično i zanemaruju ponekad te neke stvari? Postoje mnoge bolesti koje ranije nismo toliko prihvatali kao izlečive. Da, ili smo ih stekli vremenom. Znači, i kod žene su se izmenile. Kasnije mi rađaju. Kasnije dolaze, stupaju u brak. I sve to dovodi do toga da su se mnoge bolesti pojavile koje ranije nisu toliko bile izrazite. Evo sad, primjer, radi mi smo starije prvorotke smatrali kad sam završio fakultet, kad je završila 27 godina. Znači, mi smo kazali primi para vetusta, 27 godina je navršila tu. To je sada pomereno 35 godina, znači 8 godina je... Velika razlika. Ali to se ništa nije očitavalo kod žene da se ona ne stari. Ona stari i tako i tako. I tako da mi sa 35 godina već moramo, kad je ona u tom dobi, toj dobi, da, i uradimo i mnoge, mnoge pretrage koje ranije nismo ni obraćali, to je genetika, da li je to dobar plod, da li je sve kod nje u redu, da li je razvijena neke bolesti, kao što je pitanje, mioma, endometrioze, cista i svega onoga što može da dovede do komplikacije i trudnoće, a i njenog zdravstvenog stanja. Nekako smo u posljednje vreme slušali i slušamo i dalje, više i češće nego ranije, vantelesna oplodnja, da mnogi parovi se odlučuju za vantelesnu oplodnju ili prirodnim putem je teško začeće. Da li znate otprilike, evo za ovoliko godina koliko već i radite, problem, sam srž problema, da li je to društvo, da li je to način života, da li je to opet zdravstveni problem ili o čemu se radi, zbog čega se više odlučuju za vantelesnu oplodnju, nekada to je bilo mnogo lakše. Možda će se iznenaditi. Nije veći broj žena u tom. Jeste u onom smislu da kasnije žele da... Naravno, tu su muškarci u pitanju, naravno. Muškarci. To nikada nismo razmišljali o tome. Sve smo dovodili ženu u pitanju da žene ne mogu da zatrudne. A ne pita se zbog čega. Evo, kada
opet se vraćam, kad sam završio fakultet, normalan spermiogram je bilo 80 miliona spermatozida. Kad sam počeo specijalizaciju, bilo je 60 miliona. Kad sam završio specijalizaciju, 40 miliona. Posle nekog godina, 20 miliona. Sad se računa na 10 miliona da je normalna spermiograma. Pa to je mnogo. Osam puta se smanjio taj donji nivo spermatozida koji može da bude prihvatljiv. A ne zato što je, nego što je objektivno tako, znači da se kvalitet spermiograma znatno smanjio. Žena normalno, eto ono što sam rekao, znači kasnije odlučivanje za trudnoću i normalno sve ostalo što vodi. Kada ja uvek sećam, kod naših lepih ciganki nikad nisam išao na laparoskopiju zbog endometrioze. One rano počinju da rađaju i nemaju potrebe za time da se nekada neka endometrioza rešava kod njih. A to je... Žena je sposobna da rađa onog momenta kada dobije menstruaciju. Normalno, one se odlučuju za to mnogo, mnogo ranije, tako da mnoge bolesti izbegnu. Ali mislim da je tu i problem i u društvu i u samom načinu života da mnogi parovi ne žele, još ne osjećaju potrebu da budu roditelji. Nisu, okej, mi smo se uzeli, muž i žena, započeli smo zajednički život, ali još uvijek nismo spremni za širenje porodice. Nekako nam se ta komfort zona mnogo više sviđa nego sada da postanemo i roditelji i onda nećemo imati opet neka vremena ili vreme za neke druge stvari. Ima neka statistika. Kažem, koliko u Americi imaš najbolju medicinu i najgoru medicinu, ali statistika im je sjajna. Imaju izvanrednu. Posle 25. godine, svaka godina 10% manje šanse da će ostati trudna. Sa 35 godina već veoma retko koja ostaje. Tako da je to neka statistika koja je onako alarmantna za žene koje dođu blizu 30 godina. A šta kažete za ovu statistiku da mnogo mladih žena, 45 do 50. godine, već dolaze u menopauzu? Pa to nije... Da li to nije loša statistika? Ne, to nije to toliko. Znači, stvar je u tome da žene ne iskoriste te mogućnosti da rode troje i četvoro dece. Svaka trudnoća nam daje još neku godinu više. Normalno, ako ti nisi rodio, da će ti taj tvoj broj oocita ili broj jajnih ćelija opadati svakog meseca po nekoliko stotina otpadne. Još ako idemo na neku stimulaciju i 1000 tih jajnih ćelija. I mi se potrošimo, u stvari žene se potroše mnogo, mnogo brže nego što bi to bilo kod žena koje su rađale 3-4 puta. Oni idu i preko 50. Da. 9 meseci nošenja, znači nekakve menstruacije, godinu dana dojenja i sve to dovodi do toga da oni produžavaju svoj generativni period. Vi jeste ginekolog, ali vi morate da budete i psiholog u vašem poslu, čini mi se. Da postoje kada dođe do te neke ipak žalosne vesti, ako se nešto, ne daj Bože, i desi, vi opet morate da pristupite gospođi ženi na neki opet i prijateljski doktorski način. Koliko je teško i biti i ginekolog, a i morate biti ipak i psiholog? U svakoj profesiji, pa i u medicini, moraš biti objektivan i moraš biti vrlo oprezan u pristupu bilo koje problemu, a ne nekoj komplikaciji, na primjer, u trudnoći. Svaki razgovor mora biti objektivan i dugačak. Ne može neko da saopšti nešto i da okrene leđa i da ode, bez objašnjenja. U svakom slučaju, to je najteži moment u svakog lekara kad moraš saopštiti nešto loše, ili što se tiče trudnoće, ili što se tiče... Čovjek se uvijek zapita koja je mera odnosa između pacijenta i lekara mora da bude da bi ti saopštio ružnu ili dobru vest. Da taj pacijent osjeća ne tvoje saosećanje, nego objektivnost u svemu tome, a da ne osjeti da si ga zanemario ili da si ti možda pogrešio, a dešava se nažalost i to. Sada kada pričate ovo, uvek razmišljam, ok, vi razmišljate o pacijentu. Da li neko pita, da li neko razmišlja kako je vama? A dešava se. Dešava se. Dešava se. Kako da ne? Kako da ne? Kako se vi slikate sa tim? Empatija je prisutna i sa jedne i sa druge strane. Normalno da imamo jedan osjećaj kad me vide, ne znam, posle 30 i 40 pregleda, da sam možda umoran
i to ja iskažem, možda na neki način koji možda ja i ne osetim, ali da me neko i pita, da li ste umorni, doktore? Ili u Crnoj Gori kaže, ima li umora? To mi se sviđa, zaista. Kada pogledate i vidite neko dete koje ste vi doneli na svet pre 30 ili 40 godina, a i da ste ga i zapamtili, kakav to osjećaj budi u vama? Da ste vi ipak to nešto malo dok je bilo doveli čitavo, zdravo i živo? Kako? Pa da je... Ba su najlepši trenuci. Mislim, ja nisam akušer ovaj tu i da. Baš i nisam voleo akušerstvo, ali eto s njim priliku sam u situaciji i da vodim polgodišnje 300 trudnica i da imaš puno i porođaja i da dotrčiš u bolnicu. Da se, tako da, to je jedan od verovatno najlepših detalja gde su svi sretni. Da ima od porodilje pa do muža pa do cele rodbine. I svi su tu u tome. Činjenica da se to sve uglavnom dobro završava. Nažalost, kad je to loše, onda i to treba objasniti. Da. Na onaj način kako smo malo prepričali. Znači, sa mnogo empatije, sa mnogo osjećajnosti i na kraju distance da ne bi došlo do toga da dođeš u situaciju da budeš i loše shvaćen. Nastavit ćemo dalje malo kasnije. Imamo jednu kratku pauzu, poštovani gledaoci. Doktore, proputovali ste mnogo. Morali ste zbog edukacije i videli ste mnoge svetske klinike, svetske priznate doktore. Kakva je Srbija po pitanju ginekologije i po pitanju znanja u ginekologiji? Možda biti iznenađenje. Gde su te vrhunski centri za naprimer, ovo što čime se ja bavim, endoskopiju? Naprimer, u Francuskoj nije Pariz, to je Clermont-Ferrand. Dobro. Nije u Nemačkoj Berlin ili, to je Kiel. Nije u Italiji Rim, nego Kaljari. Nije u Rumuniji Bukurešt, nego je Trgumureš. Nije u Srbiji Beograd, nego je Subotica. I još uvek Subotica. Zaista? Verujte. I sa, pored toga što je, nisam ja tamo, ali tu je sjajna jedna ekipa mladih ljudi koji sve ovo što ja radim, rade i oni. I tu nema dileme da je jedna vrhunska ekipa koja može da uradi sve to i da ostavi veliki trag. Nažalost, ova situacija koja je sada je dovela do jednog određenog jedne stagnacije u radu. Evo, primjer, to sam naveo i kad sam pričao za Trebinje, radio Trebinje, sad nekako. U Srbiji treba da se uradi 10.000 ovakvih operacija kao što ja radim. A svi mi zajedno uradimo samo 2.500 operacija. Ostale su da je klasično ili se ne urade. Znači, 2.500, od toga skoro 1.000 uradim ja, sve ostalo uradi ostali. To je minorno, znači još 75 ginekologa bi trebalo to da radi i da uradi i da ima dobar nivo od 100 operacija godišnje. Pa onda saberite koliko ne radimo i koliko slabo radimo ili bar na tome. To će biti možda jedna diskusija koju sam spremio za to da se jednostavno prihvati ta jedno svetsko pravilo da je ispod 50% endoskopskih operacija u bilo kojoj bolnici neprihvatljivo, jer je to kvalitet onoga što uradiš. Nije to samo interes same bolnice, nego je i interes i socijalnog zdravstva, pacijenta, i lekara koji se na taj način promoviše. Nije ta oprema više toliko skupa da se ne bi time radilo. A sa druge strane, protokoli svega pristupa ovim operacijama su toliko jasni i toliko prihvatljivi za sve i nisu neki teški za učenje. Sam algoritam svega toga je dosta prihvatljiv i brzo se uči. Jednom godišnje otiđi na neki evropski kongres za endoskopsku hirurgiju i vidjet ćeš koliko im su zaostatku. No, nažalost, u velikom zaostatku. Zašto smatram i mislim, ne znam da li ćete se složiti sa mnom, da u 21. veku ginekologija i dalje relativno tabu tema. Odlaziti kod ginekologa, preventivno se pregledati, pogotovo kod žena, mladih, starijih, srednjih godina, apsolutno nebitno, i dalje je nekako tabu tema.
Pa ne bi trebalo da bude. Znate, taj pristup general practice-u ili nekom lekaru koji će da bude sveobuhvatan lekar za nekoga je verovatno ideja koja je zaživala u mnogim zemljama i prati i ginekologiju. Zašto bi jedan naš dispanzer bio prenatapran tim svim pacijentima da bi uradili jedan sekret ili da bi uradili jednu papu ili neku kontrolu? Pa to može da uradi i jedan lekar opšte prakse, međutim, mi tu na neki način mnogo grešimo i ne dozvoljavamo da neke osnovne stvari se prenesu na jednog lekara, da on bude ispunjeniji svojim poslom, a sa druge strane da rastereti da je ogroman broj pacijenata koji dolazi u dispanzere za žene. Koliko smatrate da su, da je danas, u današnje vreme, ta seksualna edukacija s roditelja na decu prihvatljiva i aktivna i koliko zaista mladi, mlade žene, mlade devojke znaju za te neke osnovne probleme što moraju da kontrolišu i da gledaju na to i da vode računa o tome? Mislim da je za današnje vreme vrlo aktivno sve to i trebalo bi da bude aktivno. Međutim, ne u školama. Malo u školama. Nažalost, to je zaista, što kažete, jedna tabu tema. Niti postoji neki takvi edukator, seksualni edukator. Od osnovne škole, devojčice mnogo, mnogo ranije sazrevaju. Tako je. I taj jedan odnos prema njima bi trebao da bude mnogo, mnogo pristupačniji. Da li u strane psihologa, same škole, a da ne kažemo, devojčice ne javljaju ginekologu ili se izuzetno retko kad ima problema tek negde posle 15. 16. godine kad stupe u seksualne odnose. Tako da je to već neka informacija koja je, ako tek onda steknu tu prvu informaciju, dosta zakasnela. Pomerena je ta granica, već sa 10-11 godina devojčice moraju biti upoznate sa svime. Ono što mene zabrinjavajuće, što ja volim da čitam i raznorazne literature, nevezano toliko za internet, ali sama statistika kaže da HPV virus bi trebalo, već je prešlo u neku vrstu epidemije, pandemije, samo što se ne priča o tome, ali je vrlo prisutan i da je vrlo opasan, a da to devojčice ne znaju, a pogotovo muškarci. O tome i pričam, taj prvi kontakt i to. I cela ta edukacija tih devojčica je samo vezana za to da se zaštite od tih neželjenih posljedica koje zaista mogu da budu posle toga problematične. Pa kraj slučaju i sama vakcinacija nije loša u takvim situacijama gde do tih devojčica teško možeš prodreti tu, a da su već počele da imaju tu seksualne aktivnosti. Da li ste se nekada pokajali što ste izabrali ginekologiju? Ne, taman posle. Toliko zadovoljstvo ima u svemu ovome da čovjek mora da ima jedan respekt prema svemu. Ali mi je milo što sam uspeo da dođem do nečega što je po čemu sam prepoznat. A to prepoznavanje ide sigurno sa nečim kad se baviš užim od onoga što te nauče u školi. Imao sam ja dosta sreće u svojoj edukaciji da sam zadnji deo edukacije proveo u Ljubljani. Dobro. U Ljubljani. Znači, primarius Kapor je bio taj inicijator. Nemojte ići u Novi Sad, Beograd, idite za Ljubljanu. Što za Ljubljanu? Oni su najbolji sad u tog momenta bili, ide ti kod njih. Prime oni mene, iako nisam znao slovenački, ali sam rekao ja vem i primili su me. Dobijem sjajnog edukatora, to jest mentora, koji me držao 10 meseci s njim, naučim mnogo stvari. Čovjek koji radi od ujutru do uveče, koji prođe pored moje kuće, zajedno idemo, ajde, kaže, da svratimo, imam dobro piće i kaže, ne, žuri, ali ostane do 12 sati, u 4 sata pričamo samo o tome. Čovjek koji dobijemo, bio neki Italijan koji je došao kod nas da gleda te operacije. I stanovao je kod mene, ja sam od klinike dobio stan na korišćenje i njega stave tamo. I pošto u Italiji teško je došlo doći do operacijone sale, nego došli su tamo da gledaju. I pošto je taj profesor Tomažević dao i njemu da uradi nešto, onda nas časti, kaže,
Ja imam jednu mali apartman u jednom skijalištu na ovom. Ja kažem, ja volim skijanje. Ajmo Tomaže, idemo tamo. Kažem, pa ajde, idemo. Posle dva dana na tom, a to je apartman, jedna vila koja je na skijalištu, na samoj stazi. Ovaj tu. Raj, ovaj tu. Natrpan frižider, sve ono to, sobarica. Posle dva dana on kaže, ajde se vratimo na dosta mi je, kažem, nemoj molim da Tomaš čekaj, da, bar još tri dana da budemo ovde. Ne, ovaj tu. I tako da, on je bio jedan izvanredan čovjek koji je ostavio traga i sa mnogim idejama i u svetskim okvirima je bio vrlo poznat. Tomaš Tomašević. Normalno, sretao si tamo sa mnogim, da. I Martino Ribić, i Tošu Cizelja, i Rainera, i mnoge ljude koji imaju. Međutim, kad sam sve to završio i dobro i završio i u Bazelu i sve to, počnem da razmišljam šta dalje ovaj tu i upišem u Zagrebu neku subspecijalizaciju iz ginekološke urologije. To je kompatibilno sa, i jeste to minimalno invazivna hirurgija i spada u te vrste. Ali ajde, da kad već nema druge, da, ono vreme nije bilo drugo, nego tajna. I ja krenem tamo i na jednom kongresu, opet u Ljubljani, sretnem jednog starijeg čoveka koji, u ono vreme za mene starijeg, kaže, pitao mene, odakle sam ja? Ja kažem, iz Subotice. Kaže on, o, kažem, znam ja Suboticu, kaže, imate divnu gradsku kuću. I ispriča mi o gradskoj kući da ja nisam znao sve to. Ja znao, 1911. se gradilo, neke balvane su nosili sa Karpata, kamen, odakle. On sve zna, koji su arhitekte bile, koja vrsta žolna i keramike, sve koliko je trajalo crtanje. Kaže, odakle vi to znate? Kaže meni, ja sam u svoje mladosti izučavao gradske kuće u secesiji. I proveo sam tri nedelje u Subotici. Zato znam. Svaka čast. I kaže meni, a čime se vi bavite? Ja kažem, ginekologiju. Ja kažem, ja radim sve, ispričam. Od ultrazvuka do... A meni ga da kaže, a čime se vi stvarno bavite? Pa ja kažem, ja moram da radim sve, ja sam u maloj bolnici, ja moram sve to da radim. Ne, kaže kolega, vidim da ste vi pametan mlad čovjek i morate sad da se opredelite o čemu, o čime ćete se baviti, o čemu ćete biti prepoznati. Ja kažem, šta vi predlažete? A on ovako izvuče iz repa spremno knjižicu, endoskopske operacije u ginekologiji. Ja gledam, malo pregledam, to je bilo 89. godine, 88. 89. Kada jedan čovjek radi histerektomiju laparoskopski, a nacrtana, nema slike. Ja kažem, vi stvarno ovo radite ovdje? Kaže, da. Kažem, ja mogu li da dođem kod vas da vidim ja to kako vi to radite? Kaže, ne da dođete, dođete da ostanete. I odem to. On se zvao Kurt Sem. I on u ono vreme interneta baš i nije nešto mnogo bio. Nismo imali te informacije baš onako update-ovane da znamo šta se gde radi. I provedem kod njega neko vreme i naučim zaista puno toga. Vrlo brzo smo mi dobili, već 2001. godine dobijemo i kameru i počnemo da radimo ono kako je ono. Samo mi je rekao ono vreme, a ono vreme je bila kamera kod njega kilogram i pa. Da. Ti držiš onu kameru, otpadne ti ruka, dve ruke. Kaže on, ne, kolega, za dve godine će biti ko vrabac ova kamera. Zaista je. Ali kao što ste zahvalni profesorima, ja verujem, kao i svi mi, što smo zahvalni i našim roditeljima, zato što smo ipak postali dobri ljudi, opredelili smo se uz pomoć njih za nešto u životu. Vaš otac je bio lekar. Jeste. Koliko je on bio uz vas kada je saznao da želite da postanete ovo što ste danas? Pa jeste, on je uvijek želeo to, ali ja nešto nisam neki bio nešto baš zainteresovan mnogo baš da bude to baš medicina. Mm-hmm. I kad sam upisao, bio on sretan naš, ali nekako, čini mi se da on nešto nije možda poverenje u mene. Da, nisam ja bio neki vrhunski đak u srednjoj školi, znaš, bio sam dobar, vrlo dobar, odličan, tu je ona granica neka uvijek, ali nisam bio nešto ekstremno dobar. Više sam volao sport, druženje nego ali smo imali u Senti vrlo jaku gimnaziju.
Da, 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 to znam, da. Gimnaziju. I izuzetno jako i hemiju i biologiju. Tako da meni prva godina, u junu sam je sve dao ispite, onako. Za njega je to bilo iznenađenje. Čini mi se da ga nikad nisam sretnijeg video u životu, nego onda kada sam sve ispite dao u junu. Onda je vidio da ja to mogu. Verovatno je stekao neko porizaj, sam ja dao u roku sve. I što mislite, li bi danas on bio ponosan na vas? Pa ja mislim da je bio ponosan i onda. On, nažalost, je bio bolestan i imao je, nažalost, 63 godine inzult. Potpuno je svestan svega bio toga i puno smo mi pričali posle toga o svemu tome. I uvek sam ga pitao, tata, čega ti je najviše žao? A on meni kaže, onako koliko je mogao pričati, zato što unucima nije pričao francuski. Kako ti to ostaje? Posle svega onoga ti da. Samo toga bude žao. Da, kaže. Znaš, a po tobe bi me prepoznali da sam sa njima pričao francuski. Imao sam ja lep život. Bio sam direktor ovde, puno prijatelja. Nisam usko devoj, ni sa ženama. Lep sam život proveo. Tako da mi ništa drugo, samo mi to, samo što će me, neće me pamtiti po dobrome, nego ovako bolesnog unuci. Tako i ja, eto, nek me pamte po nekom dobrom, po nečem dobrom, eto. Mislim, kada imate više dobrog, ono loše, nebitno da li više ili manje, ali ono loše se uvek zaboravlja. Da. Sad, mi smo ljudi takvi kakvi jesmo i pogotovo u današnje vreme ipak pamtimo ono lošije nego što pamtimo dobro. Da li se vi kajete zbog nečega u životu? Pa, ne znam, sigurno da bi verovatno promenio nešto u svom načinu ili pristupu nečemu da čovjek zna. Ne u smislu onoga daljeg, onog svog posla, jer verovatno bi bio isti, nosi ga ovaj posao. Dođeš u situaciju da nešto ne možeš da odbiješ ili da ne možeš da odbiješ. A žal za nečim nema. Žal mi je jedino što nisam imao više dece. Eto, to mi je najviše. Ne zato što nas dvoje nismo želeli. Želeli smo mi da ih je bilo 10, ne bi nam bilo puno. Ali zato nam nije ni malo jedan. Nekako smo navikli kada doktor, čovjek iz medicine, odradi vek, radni vek. Posle toga je on u penziji i kaže, ja sam svoje uradio. Ali to kod vas ne postoji. Vi dalje radite. I radit ćete i dalje, dok god budete verovatno pretpostavljam mogli. Da li radite zato što volite svoj posao zaista toliko? Pa mene to ispunjava. Ja zaista trudim se da izvučem iz svega toga i normalno da je materijalna korist nesumnjiva, ali je u suštini, ja se pojavljujem na nekim mestima gde uradiš nešto što drugi ne može. Ili nema ko da uradi. I prepoznat si po tome što uradiš neke operacije koje su skopčane za par ljudi koji to mogu da urade u ovoj zemlji. Veliko je zadovoljstvo uraditi tako. Kad ti s punim povjerenjem mnogo eminentnih ljudi priđe i kaže da li može to. I kad kaže da može, a on kaže pa ja sam bio kod troje, četvoro, oni su kaže da je to nemoguće. Ja kažem, ja nisam siguran, ali verujem da mogu. Ne mogu nikad garantovati da će to biti urađeno na taj način. Ali verujem da mogu. E, normalno, kad se to sve lepo završi, a u 99% se dobro završi. Komplikacije kod ovakvih operacija su retke. Dešavaju se. I procentualno su nekada bile jako velike, negde oko 5-6%. Sad se to kreće od 0,1 do 0,4, što je prihvatljivo. I te komplikacije nisu nerešive. Vrlo retko se dešava i u svetu neki tako infausti slučajevi koji se ne mogu rešiti. Tako da je tu jedno zadovoljstvo koje je nemerljivo sa nekim zadovoljstvom koje se kute otprilike kao sport. Kao ono nešto pobediš, pa eto, ko Đoković, ideš redom i samo jedno, to desi se nekada. Da, da. Za kraj želim da znam ko je doktor Luka Anđelić. To je čovjek koji voli svoje porodice, to je čovjek koji
pokušava da ne bude jednostran, da se ne bavi samo onim što radi, da širi svoje znanje i stručno, ali i ovako, da bude sa dobrim ljudima, sa dobrim književnicima, sa dobrim književnicima, da širi to na svoje kolege, da se raduje uspesima svojih kolega u svemu tome, da bi, jer je to uspeh i njegov, da istakne neke ljude koji su zaslužili to da budu istaknuti, a da ne unizi nikoga ko to možda nije zaslužio. Naći neki balans u životu, a da to bude i u književnosti i u umetnosti i da budeš i sa njima, da nađeš svoj mir i u crkvi, tu, da odeš i tamo i da pomogneš koliko možeš, da budeš ktitor nečega. To je neki Luke Anđelić koji pokušava da bude merilo onoga što jeste, ili merilo moje porodice Anđelića. Živjeli. Živjeli. Mnogo vam hvala. Zaista hvala. Mi je bila čast i ja ću se ovim putem i zahvaliti našoj dragoj prijateljici, Ankici Utornik-Orčić, koja je i uspela da nađe tu neku vezu između mene i doktora Anđelića, odnosno između nje i doktora Anđelića. Da nije bilo nje, ovog intervjua verovatno ne bi bilo. Hvala još jednom. Hvala. Nadam se da ste uživali u današnjem razgovoru i sa doktorom Anđelićem, pogotovo dame naše, saznali ste nešto drugačije od njega i drugačije od onoga što inače on radi. Ja bih želeo da se zahvalim i Hausbrand kafeu koji nas je ugostio. Vidite, zaista je ovde prelepa atmosfera. Svratite, popijte divnu kafu i družite se sa vašim najmilima. Da? Dečko, muž, ljubavnik, ljubavnica, apsolutno nebitno, ali bitno je samo da se uživa. Lajkujte dole Instagram i Facebook profil, kliknite na like i zapratite nas, jer vaš klik nam i tekako mnogo znači. Želeo bih da se zahvalim i Sonji, koja nam je poslala video koji će evo da ide posle ove moje najave, a u pitanju je borba protiv nasilja nad decom. Deca su nam i tekako bitne i treba da se uključimo u svaku moguću antiborbu koja postoji i da zaštitimo naše najmlađe. Vidimo se nekom drugom prilikom i želim vam svako dobro.